Se ono baš je loše, daj, daj. Daj nam USP, brate, USP bi ti baš lepo legao. Ili nož neki on, čisto onako iz gasa. Nožik. Kako se ga kumo? Kako bi se prodrio da mi čalac dopao samo sve do izvoda? Mama dobila je USP! Mama! Mama! Tata dobio USP, tata. Jo, Sajane, granule, daj mu da jede. Jo! Ali je well worn, koga boli kurac? Pa koga boli, izgleda bomba, brate. Stavi, idi na sel da vidiš koliko košta. Bolje nego nož da si dobio života mi. Koliko košta? 100 evra. 100 evra. To ti kaže. Daj Sajane da jede. Op! Što je gukao, nagradio Sajana što je ovaj dobio. Da smo živi s tebi! Šta je, kog dobio neke donacije? Neki jajeljata, ajde dok smo mladi! Jao, Nikola, nemoj mi kutije, brat. Pogledaj trade offer. Nikola, 20 eura, kaže, pogledaj trade offer i poslao mi je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kutija mi poslao. Ljudi, aj šaljite meni kutije da ih otvoram ako imate. Kako se što gleda trade offer? To mora neko mi bude prijatelj, jel? A nemaš ti, ja mislim da ti nemaš uključen Steam Guard, ono, preko telefona. Jao, brate, kako sam srećan, napokon sam dobio... Ja uzo ovo, Nikola, uzo kutije i otišao. Brate, ovo ti je najjači drop do sad. Bolji ti je ovaj USP nego ovaj stari. Pa ovaj mogu sada prodam. Aj, celoj, bre, terigo kurac. Terigo, bre, u pičku materinu. 62 evra, bre. 62, bre, 55 ga stavim. Sajd bi ga, je rakno, je kako bi ga... Dobra, ajde, prodaj ga. A šta mogu na sajtu da uradim? Gubi se kocko, gubi se kocko s tim. Ma joj, svašta možeš na sajtu da uradim.